Dragi gledalci, večeras se nalazimo u ateljeu jedne... mnogo mi teško da sklopim rečenicu, ne znam šta da kažem kod koga se nalazimo, pošto je osoba slojevita, složena, u svakom slučaju specifična, ali evo ja ću pitati, ko ste vi? Moje ime je Uroš Đović, ja sam umetnik iz Beograda. Dobro. Hvala vam, Uroše, što ste me primili u vašem ateljeu. Meni je zadovoljstvo. Nalazi se na jednom lepom mestu u Beogradu i imate veoma lep pogled ovde u vašem ateljeu. Da, imam izvanredan pogled i često mu se pokoravam, moram da priznam. Mi smo rekli da je inspiracija noći. Dakle, ova emisija je počela ludo i nezaboravno. Pa dobro, nama je noć u glavi, nije važno. Ja vas doživljam. Ja sam za potpuni raspad, tako da nema... Ja vas doživljam kao inspiraciju noći i sada ste mi minirali emisiju, to jest gospodin koji se nalazi iza kamere mi je minirao emisiju i ljudi vide da je dan. Ali hajde, vi ste toliko, kažem, više složni, pa ste i dan i noć i apsolutno ste sve. Ja legnem otprilike pred jutro, najčešće. Jel? Pa da, negde oko 3-4. Ja sam jedan od onih što voli da radi kada sve utihne, kada sve mine. I obično volim tada i ne samo da radim, nego i generalno da živim. Volim da se muvam po gradu noću kad nema nikog. To je jedna specifična situacija. Imate utisak kao da je sve to građeno samo za vas i za taj trenutak u kome vi prolazite tim ulicama. To su nadrealne situacije. Puno onako kaosa, slika Dekirika, na primjer. A da li to znači da ne volite ljude? Kažete, prelepo je, nema ljudi. Pa da, to je specifično. Mislim da nemam taj neki odnos voleti, ne voleti, ljudi ili masu. Nekad masa može da bude uzbudljiva, nekad može da bude odbojna. Mislim da to nije neka situacija koja je konstantna, da ja mogu da tvrdim da postoji neka politika koja me primorava da zauzmem neki decidan stav prema ljudskoj gomili ili prema pojedincima. Mislim, znate i sami da vam se često dešava da sa nekim sa kim ste bliski dođete u teške sukobe, čak nerazrešive sukobe i obrnuto da posle takvih sukoba prevaziđete to i odete negde dalje. Tako i sa masom, verovatno. Mislim da tu ne postoji nešto što je principijalna stvar. Ja inače smatram da je svaka ta tvrdokornost u izvesnom smislu limitirajuća. To je životni autogol koji neko sebi nametne, misleći da postoji samo taj jedan način i jedan drugi način. Ja ne verujem u jedan način, ja nisam čovjek jednog načina. U šta verujete? Ja ne verujem ni u šta. Vi ste nihilista ipak. Ne, nihilista je neko ko nevredno je ništa. On je čovjek protiv uspostavljanja bilo kakvih vrednosti. To ne znači da ja nemam vrednostne kriterijume, ali ja nisam neko ko veruje. Ja verujem, verujem u život kao takav. Nešto što je dato i oko čega ne možemo baš previše da se dogovorimo šta je to zapravo, jer mislim da niko ni ne zna. Šta mislite, zbog čega smo ovdje? Ne mislim ništa, uopšte ne želim da se opterećujem tim. Stvarno? Da, mislim da dok sam ovdje, volio bi da naučim da radim što je moguće više stvari. Eto, ja sam jedan od onih koji, okej, da vidimo sad sam tu, a posle ja ne verujem u zagrobni život. Ne mogu čak da kažem i da ne verujem, mislim, nemam nikakav dokaz da on postoji. Samim tim, ako se niko dande nije vratio u nekoj formi u kojoj možemo da kažemo aha, znači ipak ga ima, mi možemo da pretpostavimo da postoji neka forma života, odnosno voleli bismo, svi smatramo da je toliko ulaganje od sva ta znanja manje više besmisleno ukoliko ne postoji nastavak. Imam jednog sjajnog ortaka, Čupa se zove, koji je živeo u LA-u svoje vremeno i radio je u tom bogataškom okruženju i uvijek mi je govorio, jo sine, da više ovi što se navete para,
kako im se ne umire. Znaš, ono, da, i to je neverovatno, znaš, ono, taman su skupili, cijel život su radili da sve to, i onda su omatorili, onako drtine, imaju onu kožu, onu pileću kožu, znate, ono, najgore. I ne mogu ništa s tim parama, onako, face su im ko guzice, evo sad se Rupert Murdoch oženio Jerry Hall, jebote, šta ćeš ti s njom, majci ti, jebote, ona sad ima 60 godina, ti imaš 85, koju pičku materinu, jebote, ili nije, a bravo. Volim kad ljudi znaju za detalj, cenim detalj. Mm-hmm. U svakom slučaju, šta sad, mislim, ti si sad navatio. Ali pazite, sam, Woody Allen se ne slaže sa vama. Ma koga je? On sam... ne znam da li naši dragi gledalci... Površni strelac, budala. Strelac? Pa i mi smo strelci. Pa znam. Mi smo površni. Ja iz iskustva to i govorim. Strašno. Dragi gledalci, ovaj gospodin uporno minira intervju koji će ipak izvesti do kraja i reći da je Woody Allen rekao da ima nešto lepo u smrti, a to je da se ratosiljamo svih naših troškova. Jo, da, hvala ti Bože. Ima. Sjajan je Woody, zar ne? Odličan je, naravno. Žao mi je što Tirki nije mogu da dobaci do toga zašto je on na kraju uvek tako majestralno ljigav u svojim filmovima. Tirki se toga gadio kao onako čovjek koji dolazi iz jedne starinske mačo kulture. A meni je taj njegov, on vam prikaže potpuno sve, pa čak i najtananije bizarnosti i odvratnosti tog života u masi. A na kraju on napravi jedan sladak, onako mellow kraj i vi izađete iz bioskopa, pogotovo ako ste pripadnik malograđanštine, on je njima ponudio da im saspe sve u lice, a da oni ipak izađu srećni iz bioskopa. To je jedan trik, to je jedan mali, gadni, bruklinsko-jevrijski trik i taj mali jevrin je tačno znao šta im uvaljuje. To je takav trik, onako, zagorčati sve u životu i onda obloži jednim filom onako čokolade i tebi je na kraju ta gorčina slatka i ti izlaziš srećan, a ono posruti se na glavu, nemaš šta ti nije uradio. To je. Ja ga obožavam. Mnogi jedna, ga ne vole zato što nije dobar frajer, što bez veze potpuno. Ja imam gomilo ljudi tipa obožavam njegove filmove, ali samo da se on ne pojavljuje. Nije ni Al Pacino dobar frajer, nije ni Dustin Hoffman dobar frajer. Ali Woody je baš onako, znaš je skandalozno. Imam dobro, pitanje ove za vas, kad smo se dotekli filma. Kako ovaj Uroš danas na ovom mestu, u ovom gradu, gleda na onog Uroša iz doba Anđela? Meni je to bilo traumatično iskustvo. Meni je Keva umrla prvog dana snimanja tog filma i sa njenom smrću se nije urušio samo taj porodični ambijent. Sa njim se urušila i neka socijalna struktura do tadašnjeg života. To je bio jedan sunovrat, onako, jedan težak sunovrat u kome i dan danas ne znam kako mi je uspelo da to preživim. Mislim da je to bilo vreme pod kojih mi dan danas trpimo posledice. Pre svega jedan raspad vrednostnih kriterijuma koje mi nismo uspeli da povratimo ni dan danas. Mi postajemo jedno rigidno i mnogim elementima čak i tendencijozno primitivno društvo. Mm-hmm. Mislim, taj primitivizam je zapravo postao neka vrsta koncepta koji je maska, pošto su mi kao mala sredina skloni svim tim malograđanskim i palanačkim modelima. On je u stvari zamena za neuspjeh. Ali to je to, ako me pitate šta je to što sam živio i kako gledam na sve to, to je dakle taj jedan proces u kome, koji je krenuo tako simbolički sa smrću majke i koji je zapravo napravio od mene ovo što sam danas, od tada je prošlo 25 godina i mislim, to je ta jedna ista bitka koju bijem već 25 godina, a to je bitka za samorealizaciju.
Da li imate utisak, pošto smo mi ista generacija i tako recimo neki sličan background, nazovemo to tako, da smo sartrovski bačeni u svet kao neki Titovi pioniri? Pa kako vi gledate na to, pošto ste mi rekli neposredno po dolasku da smo rođeni istog dana, iste godine, u istom gradu, jest. A ispostavilo se čak i u istoj bolnici. Jest. Da. Sad se pitamo da li smo brat i sest. Pa ne, ovaj, Titovi pioniri, znate kako, mislim, mi nismo to shvatili tako previše ozbiljno, moram da priznam. Ipak smo bili deca iz neke razvijene sredine i imali smo pomali posprdan stav prema tome. Ja sam recimo volao da pevam pesmicu koju sam, hvala ti Bože, sam smislio, a to je mi smo mali pioniri, iz gaće nam nešto virije. Tako da... Dobro, ali niste, ja mislim da niste skapirali ovaj, da. Baš moje pitanje, izvinjavam se. Ne, ne, skapirao sam ga odlično. Ja sam plavuša, pa možda ne formulišem dobro, ali dobro i vi ste plavi. Da. Htjela sam da kažem da smo bili ušuškani, da nam je bilo onako, bilo nam je prvo bre plaćeno školovanje, zdravstvo. Bili smo ušuškani, ja i sad da ne tupim, nekako smo onako, Pa na drugi način sam upravo o tome htjela da pričam, možda ne tako direktno. Nemojte sad da se vadite, molim se. Ne vadim se, shvatio sam ga odlično, to je bila indirektna priča. Htjela sam kažem da smo bili toliko konforni u tome, da smo mogli čak i da se poigravamo, da ne kažem da se sprdamo sa tim. Znači, to je najviši oblik konfora kada vi u jednoj sredini, a to je i Dejan koji može da potvrdi, oni su dobili pare od države da prave filmove koji su tu istu državu prozivali za sve i svašta. I to se smatralo, uvijek su bile dve struje. Bila je jedna demagoška struja koja je govorila mi vama dajemo pare, a vi nama tako vraćate. A i drugi su rekli ne, gospodo, ovi koji nisu bili tako stupidno doktrinalni su govorili ne, to je jedna više kritička svest gdje mi u stvari sada radimo kritičku analizu društva. Tako, i to nam omogućava da napravimo sljedeći iskorak ka komunizmu. Jel da? Jel, komunizam je, ako već pričamo o slobodi, jel da? To je sloboda koja nema ograničenja. Tako da uvijek postoji ta priča. Znači, moja ideja o komforu je bila upravo ta, da ja ću biti pioner, ja ću biti deo svih tih rituala društvenih koje mi društvo nameće, ali dok god mogu se sprdan s tim i da ne budem surovo kažen, za mene to je najveći oblik komfora. A imam da jedem, mislim, sve ovo ostalo se nikad nije ni dovodilo u pitanje. A sada se upravo to elementarno dovodi u pitanje, onda mi kažu, a vi ste imali one komunističke rituale, ma jebi se druže, nemam da platim račune, jebem ti materi. Da rado bi svi vratili te komunističke rituale i mahali zastavicama. Tačno. Na kraju krajeva u Americi imaš te iste kretenske rituale. Pa šta, ljudi jedva čekaju da izađu s posla svuda u svetu. Mislim, kako to veze ima. Kao produktivnost će opasti baš u ta dva sata. A ovo sada, ovo je dno dna. Stičem utisak da smo ipak mi ovaj, generacije ili tako pomalo nostalgični. Ne radi se o nostalgiji. Mislim, nije nostalgija u pitanju. Vrlo jednostavna stvar. Znači, neki civilizacijski standardi se pomeraju. I u struci isto, znaš, ja gledam šta se recimo događa sa mojom strukom. A moja struka de facto nestaje iz nekog obzorja ovdašnje vladajuće klase. I za njih je umetnost teret. Savremena umetnost, to je budalaština. Znači, kultura, mislim. Sve ukupno, mi više nismo deo tog konstitucionalnog društvenog razvoja kako ga oni zamišljaju, pošto je za njih sve ekonomija, odnosno za njih je sve, čak nije ni ekonomija, oni misle da je to ekonomija, za njih je sve valjanje robe. Ono za čim imam nostalgiju, to je za jasnim odrednicama, pre svega vrednostnim odrednicama, zašto se mi zalažemo kao društvo, kako to mislimo da postignemo i kako to na kraju postižemo, zaista. Znaš, da je, ne postoji ta ogromna disproporcija između onoga šta deklarativno zastupaju ovdašnje političke partije, a šta se događa onog trenutka kada one dođe na vlast. Kada
gledam samo svoju struku, poslednji put da je nešto značajno urađeno na državnom nivou, kao jedan, onom nivou koji u institucionalnom okviru određuje položaj neke struke, je bila izgradnja Muzej savremene umetnosti, to je bilo 1965. Znači, prošlo je pola veka od tada. A sad imate pola veka savremene umetničke prakse koja nikad nije bila luđa. Na kraju krajeva, vi odavde imate jednu autentičnu zvezdu koja je uspela pre svega zahvaljujući razvijenom svetu i postala jedna vrlo autentična mega zvezda u globalnim okvirima, planetarnim, što znači u galaksiji. Mislim, u Mlečnom putu Marina Abramović je mega zvezda. Ali to bi ova prethodna generacija umela da prepozna, ona bi tu videla svoj interes. Ti ljudi nisu smatrali da moraju da se razumeju baš u sve, mada je uvek bilo budala koje su htjela da se razumeju sve i da se pačaju tuđe posle. Ali uvek je tu bio neki Veljko Vlahović koji bi rekao, ma odjebite, evo ti neki Koča Popovićko, rekao ćao, ili znaš, bi postavio nekog Ratka Dražovića, ili mangupa koju hoti odražuje, ali čovjek koji je iza sistema stajao kao neka vrsta katalizatora između političkih htenja i umetničkih htenja. Neko koji je umeo da balansira, koji je bio ispred politike stavljen da bi stvar dobila, da bi sa idejom da on radi za onu našu stvar. A šta je ona naša stvar? To je društveni razvoj. A ono što su komunjere hteli, oni su hteli, za njih je jedini dokaz validnosti njihovog vjeruju je bio upravo društveni razvoj. Znači, kako mi... I to je ono što su oni postavili sami sebi kao cilj. On je bio pun protivurečnosti, naravno, on je bio pun grešaka. To je bila jedna kompleksna partija koja je imala razne frakcije, su bile frakcijske borbe, sve je to potpuno prijedno i normalno. A za njih je jedino što... I to je u stvari, Tilo je bio mangup, on je bio čovjek. On je bio seljak iz Kunruca, što god oni pričaju. On je bio Zagorac, jedan inteligentan, jedan, pre svega jedan nesrećan čovjek. Koji... Izvinite, on je bio gospodin. Ma zajebite. On je imao dve velike, ono, da kažem, po meni, dve stvari koje su ga opredelili za revolucionara. Prvo je bila ta jedna nesreća kad je on došao prvi put do lova, kad je zaradio prvu platu i na tome pričao. Kupio delo. I neko đubri mu ukralo, znaš, on ostao, otišao tamo za struk da radi i kad se vratio, odela nema je. I to je njega pogodilo, onako, baš. I mene bi pravo da ti kažem. Ja to mogu stvarno zamislim, to, znaš, da taj susret u stvari sa... Ali ne samo pogodilo, njega je to i osvestio koliko je u stvari beda među njima. Znaš, to je ono... On je sahranio u kratkom periodu dvoje dece, mislim. Gde je sam... Sam je morao da pravi kovčike. Znači, on je lično sahranio tog malog Jošku, mislim se tako zvao. Kad vratim film iz sebe, kad se setim, znači ja da se sahranio, na primjer, dvoje deci, i to upravo zbog uslova socijalnih u kojima ja ne mogu da obezbijem dobrog lekara, ne mogu da obezbijem dobro leče, ne mogu da... I koga da zadavim, koga da ubijem, ja, znaš. Mislim da je to ključna stvar bila. Mislim da to nijedan istoričar, pošto istoričari budali, isto kao i većina. Mislim, oni ne umeju da tumači iz te ljudske pozicije šta se događa. Ja njega potpuno mogu skapirati. On je sa 34 godine rekao, ma nosite se, jeba. Nosite se. Znaš, taj život i to je sve jedna velika laž, taj kapitalizam je jedan užas. Ja inače, ako smijem nešto da kažem, izvinite ako dozvoljavate, da. Nešto bih i ja prozborila. Molim vas. Vrlo sam sentimentalno i emotivno vezana za druga Tita jer je moja prva insomnija vezana za njega. Da li moguće? Da, možete da me pipnete, ja sam relikvija. Ja sam tamo negde u prošlom veku dao cveće tom, predala cveće tom istom drugu Titu. Čovek je tako lepo mirisao. Sad bez zezanja. To mi je ostalo tako neki, znaš, pudarast miris. Onako, jeste. Ostalo, meni su jako, ja sam ga poljubila, da. U obraze, da. I lepo je mirisao. Stvarno, onako, normal. Ja strašno, ja povezujem, znaš, meni su mirisi jako bitni. Ja sam onako prustavski orijentisan osoba. To je zanimljivo kada starac i... lepo miriše. On je sigurno tada jeste, imao preko 80 godina. Imao je, da. Ono što mi je bilo interesantno i što mi je nekako bio neki cool ovaj odgovor,
na neko pitanje o Beograđankama, koliko mi se čini. Da. A, rekli ste sljedeću stvar, da su u stvari beogradske ribe zapravo podsjećaju na muškarce koji se prave da su žene, da su velike jezičare. Stvarno, to sam da, da, to ste rekli svojevremeno. Gde? Gde ste to videli? U nekom intervju sam videla. Pisana forma ili... Pisana forma. Da, pa laž. Pisana, pisana. Pa to je sve interpretacija, mislim, nemate tako? To da uzimate. Ali jesu beograđanke jezičare i opasne? No, jesu, odvratne su. Stvarno. Opasne su ribe, ovako, imaju strahovita tela, ali su skotovi. Ja sam bio sa devojkom iz provincije. Jesam, zaista. Mislim, prvo, one su žene opuštene i rade devojke su. Provanse. Pa da. A šta je? Mene stvarno zanima, a verujem i mnogi naše gledateljke, koja je to razlika između Provanse i Beograda? Ne mislim ništa ružno, da se razumem. Žena u Beogradu su stalno fazono kao... Nadrkane. Da, kao eto, mislim, ja sam stvari muško, ali nekako, nekom greškom sam postala žensko. Ali postoji da ne bi ja pričao o tome, ima jedan izvanredan tekst, da ne ispane da je to sad neka moja paranoja. Postoji izvanredan tekst, članak Radoja Domanovića negdje iz 1900, recimo, 5. 6. pre neki 110 godina. I zove se Naš ženski svet. Mm-hmm. To je članak kom je on opisao, jedna mala sociološka studija o našem ženskom svetu. I mogu vam reći, za 110 godina tu nije bilo pomaka ni za jota. Ono što me jako zanima, spadate u najznačajnije slikare srpske savremene umjetnosti. To je istina, to može da se utvrdi jeste. Empirijski. I mene jako zanima kakav je osjećaj kakav je osjećaj naći se, recimo, u videti svoje delo u muzeju koji ste nekad posjećivali, onako, potpuno, jeli, kao klinac i to? To mora da je cool osjećaj. Da, to je čudan osjećaj dan danas. Mislim sam, recimo, pošto taj muzej ne radi, odnosno njegove kolekcije zatvorene, ali uleteo sam u nekom trenutku u Ceptero muzeju Knez Mihajlovi. I onako, hodajući, jedan sam leteo na svoj rad. I bio sam isto zatečen. Gotovo da sam zaboravio da imam rad u Ceptir kolekciji. I pogledao sam okolo, mogu reći dobro je stajao. Mogu je da se nosi sa okruženjem bez većih problema. I to me uvek na neki način zapanji. Mislim, to je kao da je neka odvojena stvarnost koja se ima svestan. I znam ja koja količina rada uložena i sve to stoji, ali opet je krajnje neobično. Ja kažem, vi imate neke markere u životu gde želite da dobacite i onda čak i kada dobacite i kada jasno dobacite, stalno bi da dobacite još negdje danas. Stalno mislite da nije dovoljno. Ili da... A onda najveći šok, odnosno zapanjujući, je kada ljudi koji su bili markeri u vašem životu počinu da vam se obraćaju i da znaju i da vrednuju vaš rad na način na koji vi vrednujete njihov. To je ono što vas ostavi bez teksta. To, od toga zanemite, zaista. I kada sam radio taj rad Društveni portreti pre 7 godina, bio sam zapanjen, skoro sam razmišljao o tome i gotovo sam bio u suzama kad sam se sećao toga. Bio je neki članak o Draganu Babiću. Znači, nisam imao, mislim, sem Srbijanke Turajlić, koja je meni bila neviđeno razočarenje, uopšte dijalog sa njom. Apsolutno niko nije odbio učeće u tom radu. A tu se radi o takvim veličinama, sad, da ne pominjem, ali recimo evo tek nekoliko imena, od Zagorki Golubović do Makaveva, od Dragana Babića do Žilnika i Suzane Mančića. Apsolutno niko nije rekao ne. I ta vrsta poverenja koju su oni tada meni ukazali, taj rad učinila potpuno veličanstveni. A onda mi se desilo još nešto šokantnije, ali kada sam taj isti rad Društveni portreti producirao za izložbu u Skoplju, u Makedoniji, u Nacionalnoj galeriji. Znači, to je ipak druga država. Ali
skoro svi su oni znali za mene. I to ljudi koji su meni značili sve u detinjstvu, tipa od Esme Redžepove do Ace Rusevskog, Garabeta Vitijana, bubnjara Lebi Sola ili na kraju i moje generacije Darka Pančeva. Niko nije rekao ne. I to je nevjerovatno kada vi stojite i čekate Esmu Redžepovu koji dolazi, ako u tom trenutku ima 69 godina, po najgoroj vrućinčini, onako avgustovskoj Skoplju, i dolazi zarad tih 10 minuta koje mi je podarila za taj rad. I ja i dan danas ne mogu da se osvestim od toga. To su situacije koje... Šta vas trenutno inspiriše? Ko vas inspiriše? Pa mene uvijek inspirisalo društvo. Mislim, mene inspiriše sam život. Mislim, život je toliko istinski uzbudljiv. Da, evo, samo ova posljedna situacija koju sam ispričao je vredna tog napora. Jer to jeste napor, šta god komisija, ali jako je važno da radite ono što volite. Jel? Onda taj napor ne doživljavate više kao napor, zato što svako to dostignuće, ako na kraju bude jasno i celovito sublimirano u neki vrhunski iskaz, mislim da to onda se više tih muka ni ne sećate. Ima tu gomila stvari koje su mučne, pregovori, da li će biti novca, neće biti novca. A šta je ono što čoveka upravo drži da ne odustane od svega toga? Pa valjda postoji neko samopoštovanje. Ne radi se tu o narcizmu. Mislim da se radi o tome da smatrate da je vaše pravo na iskaz možda najveći životni domet. Uopšte, ne samo vas kao jedinke, nego svake jedinke. Naravno, nakaradne varijante tog stava, potpuno izopačene, izvitoperene, završe kao nacizam, na primjer. S obzirom da nemam takve ambicije da učinim svet saobraznim mom viđenju sveta, meni je dovoljno samo da moje viđenje sveta bude jednako validno kao i bilo čije drugo. To je prosto sada samo zauzimanje druge pozicije. Neko je želeo svoje viđenje sveta nametne svima, a ja samo želim da moje viđenje sveta bude u jednoj horizontali, pošto ja sam više čovjek sklon tom horizontalno nego vertikalnom vrednostnom rasporedu. Mi svi prosto imamo pravo na sobstveni iskaz i da taj način na koji vi razmišljate, imate šta da kažete, imate puno pravo da taj vaš iskaz bude pušten u svet. Uroša, ne mogu da se ne dotaknem u ovom našem razgovoru pitanja panka i bunta i svojevremeno benda u kom si svirao, to je Urbana Gerila. Za taj bend svi mi vrlo dobro znamo, mislim, barem mi nešto starije, a evo sad prilike i ovi mlađi da čuju. Jedan fantastičan bend, inače, dragi gledaoci. Tako da je muzika bitan deo tvog života. Veoma bitan i... Koliko znam, sada sa Žikom Todorovićem puštaš, ili tako, po nekim mestima? Hoćeš li mi reći nešto o tome, o čemu se radi? Pa, punk je bio samo jedna faza. To je bio jedan trenutak koji je bio tada i više nikada. Ali jeste bio značajan, zato što je to bio način na koji smo se mi prvi put realizovali. Prvi put smo izašli sa nekim formiranim stavom o tome šta mislimo o životu oko sebe i na koji način vidimo da se stvarnost oko nas odvije. Samim tim što ste morali da izađete u javnost i da ipak budete donekle pripremljeni, da imate neku misao, neki
umetnički iskaz je opet bio možda taj koren onoga što se desilo sa svima nama ponaosob u godinama koje su došle. Niko od nas, kad smo imali 16, 17, 18 godina, nije imao jasnu predstavu oko toga gde će završiti. Ti je postao neki master plan, aha. Mi smo sada ta grupa, klinac oko panka, odjednom jedan postane jedan od najznačajnijih režisera, neki ovaj, od najznačajnijih pisaca sa Ninovom nagradom, neko je ovde, kao je ovo savremena umetnost, Cane ostane ovde u svemu tome, ili Rosa danas je jedan značajniji kolumnista u medijima. To je krajnje neobično, kada pomislite da, kada se podvuče crta, da je to neka četiri klinica koji su se prepoznali sa 16 godina, ali onda mi je to pomoglo da razumem kako su nastavile sve te revolucionne ćelije, šta se sve dešavalo sa svim tim mladećima koji su sa 16, 17 godina odlazili u neku borbu za bolje društvo, u neki, da bi kasnije završavali isto tako, kao na primjer, mislim, ne želim da se poredim uopšte, ali tipa Koče Popović, samo su druge okolnosti, naravno, u pitanju. Pretpostavljam da bi se sa nama slično dešavalo da smo rasli u to doba, da je to ta vrsta energije koja vas prosto tera da idete dalje. A što se tiče ovoga, to je... Mi volimo muziku. Nama muzika nikad nije bila samo muzika. Često se zaboravlja da je to samo jedna umetnička forma. Rock and roll nikad nisam doživljavao kao muziku. Muzika to je klasika, ona ima, muzika je tu deo iskaza, ali iskaz je mnogo kompletniji, tu postoji i lirika, poetika, tu postoji i taj performativni deo, postoji nastup koji nije nastup muzičara koji sviraju muziku, nego je više teatar, ili tako. To je naročito ona generacija glam rocka pokazala. Tako da za mene rock and roll uvijek bio jedan sublimat različitih umetničkih formi u obliku instant popularne kulture. To je instant iskaz. To je iskaz za 3-4 minute. Sve o svemu, bunt nekad nije bio pitanje pomodarstva. Meni se čini da je bunt sad postoji pomodarstvo. Pa ne, to nije bilo pomodarstvo. To nije bilo nikako pomodarstvo. To je neka vrsta prepoznavanja gde ste vi sebe doživljavali kao građanina sveta. Za razliku od ovog danas. Vi ste sebe doživljavali kao građanina sveta. Vi vidite nešto, nije to samo zato što je dolazilo iz Engleske ili Amerike. Ne možete se pobeći od toga. Onaj ko ima razvijen kulturni identitet, oni koji ima bolju tehnologiju, on širi tu kulturu dalje. Zato što ona generalno pomaže ljudima, olakšava ljudima nešto. Tako da ne bi je to svrstavao samo pod neku priču o nekom zločinom imperializmu koji želi da pokori time sve. Nažalost, to jesu istovremeno i sredstvo pokore, ali i sredstvo osvješćivanja. Ne treba idealizovati i romantizovati te zaostale sredine, kako su oni divni, netaknuti. Pa ispadne da su ljudožderi. Uroše, pitanje za kraj. Kako uspevate da jednostavno sačuvate sve te podatke u glavi? A sad smo na vi, jel da, spontano? Sve vreme smo bili, ja sam bila sve vreme na vi. Odgledat ćete emisiju i vidjet ćete. Ja sam bila sve vreme na vi. Vi ste šareli. Ja sam bila dosledna. Svaka čast. Mnogo hvala. Da, pitanje je kako uspevate da zadržite sve te podatke u glavi? Svaka čast, majke mi. Pa puno razmišljam. Što je čudan, imam glavu kao mericu. Ne, ovo je stvarno kompliment, ali veliki kompliment, stvarno. Iskreno sam, dragi gledalci, što radi. Toliko podataka, toliko, svaka čast, Uroš, zaista. I... Puno hvala da odjavim na ti ili na vi. Na ti, brate. Ajde, evo, zaslužila sam, ja mislim, posle... Snežane, može na ti. Ja mogu na ti. Sneška. Dakle, sneki, super sneki. Uroše, hvala ti. Hvala ti stvarno što si me primio ovde u svom ateljeu, što si odvojio vreme, znam da si i puno zauzeti. Meni je bilo lepo, inače ti si... Ovde presedan u mojim emisijama, pošto si inspiracija i dana i noći. Eto, poseban si i po tome. Hvala ti Bože, pa viš da imam yin-yang. Vidim. Kupljeno, jel da ne? Vidim.
na Berlinskom bubljaku 88. Da. Kažem ja, dragi gledac, jedna složena ličnost i hvala ti stvarno puno. Meni je bilo vrlo ugodno i prijetno da prošetam s tobom kroz eto odlično razne faze našeg bitisanja. Da, dok smo još tu. Dok smo još tu, tačno. Da. Volite se dok ste još tu. Pregledoci, hvala vam. Ovo je bila još jedna emisija u kojoj smo se družili. Vidimo se u sljedećim inspiracijama sa nekim novim gostom.